Halo! Oh. What up? Opa, pa vidi šta to mogu da najblojem. Pa ćao. Opa, brat, izgleda može da enable KBG Rajke. Čekaj, stanite, braće, dobrodošli, pozdrav za Petra, pozdrav za 10.10, pozdrav za sve, lajkujte live stream brzo, pozdrav za Ivana, pozdrav za Šelema, pozdrav za Vicu 25, pozdrav za Lazara, pozdrav za Luku, pozdrav Mihajla, pozdrav za sve. Pozdrav, braće, dobrodošli. Kunga, znači ne baš dobim pravila. Radi super chat! Kaj je Begi? Brat stavio super chat neki kao. Kao brat stavio super chat neki, razumeš? Dobrodošli. Reši. Lajkajte live stream! E, lepi štima, čao, lepa, mnogo si mi lep danas. Nisam danas, ja sam uvek lep, samo sam uvek još lepši. Uuuu, reši, svi reši u četu brzo. Brzo, pozdrav, Filipe, pozdrav, desi babo je u školu. Sreća Božić svima koji danas slave također, znači sreća vam svima Božić, uživajte. Nadam se da uživate, eto, da ste sa porodicom, da vam je lepo, da vam je toplo, da ste zdravi, još 100 godina, da živite još milion. Dobro, sad je pogrešno zvučilo, znači još onda, kaj je 10, bravo, ne znam što sam rekao, bravo, lajkite live stream. Ja još naslijem Božić, mi kasnije slavimo, tako da eto. Dobar dan, ja sam Rajki, ne možeš super chat, ja mislim, ko, ne znam, ja mislim da mogu Bosanci imaju super chat, kaj neki Bosanci, kaj uzmeš Bosance da zoveš, bravo. Ovako, brat mora nešto da odradi. Da podeli live, kaj razumeš ovu pesmu, nisam pustio 1000 puta, razumeš ovo što čuješ gore u pozdini. Razumeš, uzmeš ovo, uđeš u Fortnite. Kada staviš neki... Solo. Toni, pa desi, Toni, bato, ti si mod buraz, ako me nisam dao moda. Dobar dan, lajkujte live stream, ako niste, subscribeujte se brzo na kanal, izađemo rekomendat, znači brzo lajkajte taj live stream. Znači želi brat da lajkajte taj live stream. Razumeš, Begi, jel razumete? Kaj Begi nemaš super chat? Cijela mapa je snežna, znam, vidio sam, zato sam mi stavio oko mene sve belo. Razumeš, Begi, uzmeš kaj neke snežne pahuljice i baciš ih na glavu. Lajkajte livestream, store. Limited time offers, da li da kupimo ovo? Razmislit ćemo, vidjet ćemo da li se isplati to kupiti, Begi, ali ja ću danas igram malo Fortnite, malo jutarnji livestream, jutarnji jedan popodne. Usto, malo pre kaj Begi došao da streama nešto, tu za njegovu braću neku. Livestream, swipe up, Dobar dan, lajkujte livestream, še jednom, rekomendam da nas čeka, Begi, razumiješ, rekomendam da nas čeka. Mi se treba da dođemo da igramo ovdje neke Fortnite-ove, razumeš? Fortnite, a to je od Night-a Invite. Okej, to je to. Da ne ide mnogo govna, dobrodošli. Evo ovako. Pička ti materina, sad streamaš, ovako, ništa, to je to, ajde. Ajde, odpis. Šalim se, Begi, došao Rajke Mraz, došao Rajke i došao je i Mraz, a došao je i... Šta je došlo? Šta može da dođe? Nemoj kupovati, neki Mlamarlin pesma, ne, IDJ videos, to nećemo da puštamo, mi ne puštamo IDJ, može gada. Vidite, Rajke Mraz, Begi, razumeš? Došao Rajke, došao je Mraz i došao je neki Kaje Paradise. Dobrodošli, lajkujte livestream ako niste. Ja sam re... Šta je ovo? Vidite nešto ovdje imam. Jao.
Šta da kupim? Neću sad da kupim. Ok, nemoj da se čmariš na svom kanalu, bravo mikrovalna. Ti si zaborio da ja postojim, brate moj. Ljut sam na mikrovalnu. Znači on je bio dobar brat prema meni, ali je zaborio da ja postojim. To nije lepo. Lajkajte livestream, brzo. Ujebote, šta bi to? Ćao Isidora, ćao moji prijatelji. Cookies is back. Naše vreme pesma izlazi u subotu, braćo moja! Subota! 3 časa! Tačnije ne 3 časa, nego 15 časova, ali ono 3 popodne, kako hoćete već da nazovete, 3 časa, možda tako se kaže? 3 PM? 15 časova? Kako se kaže tačno? Drkanje neko, uglavnom razumete. Sine, naše vreme. Znate kako puca pesma. Vi niste svesni kako puca pesma. Majda 7 do zombi, hvala puno na subscribe-u, brat. Vi niste svesni, e, da vam pokažem sine kaj begi neki night and grizz, razumeš ovako dođeš. Cepiš neko drvo begi. Znaš koliko sam brz. Znaš koliko sam brz, skidaju kapice, nisam ja ne kidao da mraz ovdje. Znači izlazi pesma na glavnom kanalu u subotu u 3. U 3, ko je bolje muški meri ili ženski? Znači ovi kole, koliko dobro izgleda. Pive, carovi, hvala na subscribe-u, izbacuoš pesmu, da ljudi izlazi pesma braćo, kako niste čuli jebote, ali pratite vi glavni kanal jebote drugi. Znači izlazi. Ovog bre, 30. znači ova nedelja, znači ovaj vikend u nedelju. Znači ovaj vikend u nedelju, bato moj. Znači bato moj u nedelju izlazi sine, znači da grmi, znate vi kako će da grmi pesma, pa vi niste svesni. Pa to će bre da puca bre, to će bre da grmi bre. Tako da slobodno pravite reakcije, 5000 reakcija, isprozivajte pesmu, šalim se, nemoj da neko isprozivao sine da vas ne prebijem. A što će pesma stvarno, majke mi, mnogo vozi, evo brat kao vam kaže, mnogo vozi. Drugi vers je prejak. Mikrovalna, ako i ti slaviš Božić, sreći ti Božić, ljubite brat, čmarugo moja mala. Rođi preteraće za pićem, za vrijednik plavi, to je to, ajde gajs pesmu. Leonardo Ban, hvala puno na subscribe-u. Jesi ti pevo, naravno. Sljedeći vikend, ne. Znači, šta je, ko je danas, danas je utorak, jel tako? Evo ovako, znači vikend ovaj, znači 30. jedan dan pred novu godinu. Znači pred, čekaj, gdje sam ja, što sam tišao dole? Kaj begi nešto neće da edituje. Znači izlazi 30. ovaj vikend, znači ovaj vikend ljudi, ovaj vikend u nedelju u 15 časova. Tako da očekujem da izgrimite te lajkove na pesmi da bude 20.000 lajkova. Koji tastaturu imaš, ovu neku begi? Još imam neku tastaturu. To je nedelja, pa da, rekao sam, znači u nedelju izlazi pesma, braće moje, ima da grmi. Ali stvarno će da puca pesma i nisam streamao dugo, tako da mi se streama malo danas. Ja se nadam da ćete mi podržati ovaj stream jednim velikim lajkom. Ajmo sad svi kogod nije nek lajkuje ovaj stream da vas ne jebem u guzicu. Kaj begi uzmeš, prebiješ svoje fanove, zašto nisu lajkali live, šalim se, lajkajte live stream obavezno. To je sekunda, za moj rođendan, ekstra, baš mi je drago, dosta vas mi se javilo da izbacuješ pesmu na moj rođendan, ekstra. Eto kome, sine, je rođendan, ima rođendanski poklon, moju pesmicu i novogodišnji poklon. Subscribeite se također, živi bio Leonardo, Špric, Pumpa, hvala puno na subscribe-u, brate moji. Hvala vam puno, dobrodošli na kanal i vi se subscribeite brzo, idemo do 35.600, znači još 40, još 60 sabova brzo, kogod nije znam da dosta vas već nije sabo, no aj samo klikte to subscribe dume, znači odmah. Begi. Na, ide u školu, da, danas nisam iš. Ne znam koliko ću ići sad pre kraj, slabije. Ne skupio podlogu za tastaturu, mi još dobio sam od sponzora davno, prošle godine ili pretprošle. Ovo neki ledeni skinovi, dobro. Au, pa ovo se ne radi. Au, što bi rekao, au, ovo se tek ne radi. Božidar Daca 05 Serči, hvala puno na subscribe-u, subscribe-ujte se ljudi, lajkajte livestream. Meni je rođen na 30. Brate,
Serđi bebo. Pesma izlazi 30. Pesma izlazi 30. Ti sine na... Jaj, kakav rođendan skipovak. Jaj, strale, hvala na subscribe. A majice, majice će biti u vezi pesme. Playback će da malo kasne, ali naše vreme majice će izaći. Very soon, znači pesma se zove Naše vreme. I verite mi, braću, ima da izgrimi. Kad vam brat kaže da će izgrimi. A ne, ma mogu si... 31.00, sine, novogodišnji pik. Onda će brat da me ubije. A lako je njemu kad ima skar, kad ima plavu pamčinu, mamu mu ja jebem da mu jebem. Ja da rap pesma, aha. Lajkujte live stream. Lajkujte live stream, braćo, znači, ako niste. Da brat izađe u rekomendat odmah. I spamujte nešto u komentarima, kaj spamuj VCF u komentarima, brzo je. Spamujte VCF u komentarima da brat izađe u rekomendat, to pomaže isto tako da i subscribe-ujte se također za video YouTube, dobijemo subove, zvono gift neki. Znači, brzo, znači spamujte VCF u komentarima da izađemo u rekomendat, znači što više vaš, samo pišite to narednih 2 minuta, 3. Da nas YouTube jednostavno izbaci u rekomendat, zato se to jako pomaže, također ako niste lajkajte live stream. Strale, hvala na subscribe još jednom, brate moj, ljubi brat u vrat. I dobrodošli svi. Dosadno mi je, a igra mi se Fortnite, pa ako već igram, zašto ne bi streamao? I juče sam ispo govno što nisam popodnu, kad sam došao upalio live stream. I brate, znači spamujte VCF, to je to, pozdrav za Iliku koji spamuje VCF, pozdrav za Ninja Makija, Vuka Bankovića, znači pozdrav svu braću koji spamuje to, zato što jako pomože, iđemo rekomendat. Lajkite live stream, man, i stavio sam specifikacije kompa također dole u opisu. Eto, pošto vas dosta zanima koji komp imam sad i u buduće ćete imati dole u deskripciji. Za malo da zabodem. VCF, to je ta spika, braći. Ide brat odmah u zonu, vidite kako dobro izgleda mapa, pogledaj ovo brat. Ovdje je tamo ko ju, ovo izgleda ko jutro bukvalno, koliko ovo dobro zapravo izgleda ljudi. Okej, okej, sad od 1 do 10 mapa sad kako izgleda, od 1 do 10, meni ovo čista jedna. A smica što bi se rekla, znači da ga prijebačim jednom. Sine, tu. Oh. Beli sneg, oko tebe sve je belo. Ne tada bi te zajedno. A čujem da ga je lik spržio i ono big. Deset? Uuu. Beli sneg oko tebe sve je belo. Na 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 na. Beli sneg oko tebe sve je belo. Žene oko tebe tada bi te zajedno. Valj tako ide deo, ali ne znam, begi moj, znači kada uzmeš neke diglove i kada uzmeš lik te puca i kada mašiš udarac, ali za sljedeći se sprema nešto jače, beg, znaš ovo, kada uzmeš ovo i ubiješ ga, mrao, ubi jednog pleba, mrao, aj svi, kako se zove lik, streamer pleb, aj svi streamer pleb u chatu, koliko mi se igra, igra, šta je sad rekao, šta sad Rajki rekao, aj sad ti meni, aj sad ti meni reci Rajke, aj sad vi meni recite šta sam ja rekao, koliko mi se igra igra, bravo. Bravo, gdje su mi, mini. U bebo. Streamer play, brzo begi, srećan Boži svima. Gle koji fast night english, gle sine wasted mens, bravo. Bravo, šta si bravo, bravo sam višnje i trešnje. Ja rekao bravo u maju, bravo. Baka ili Janko, Rajki. Al' tako, braću? Al' tako, braću? Aju, braću. Ko pegla? Au, gledaj, brate, što će da umre. Ako ja njega snajpam nevidljivim metkom, to je najjače. Au, brate, to se ne radi. Kako da uradim ovo? Au, pa ti ga peglaš, mili. A ja shot da hit... Nemoj srat. Da ga lik ubio.
Sa 300 metara. U bele jahte. Beli sneg oko tebe sve je... U jebote, teleskop, uvek pomislim da je tolik. Kao uzmeš neke teleskope i zaviriš komšinici u sise. I vidite njen muž i dolazi na vrata i kaže tvojoj mami da si bio nevaljali dečko i vidiš ovog lika. I lik te hita iz pičke sa glupim kalašem jer to je AK i to je fartnat. Lik se kaj nešto spušta, kaj je kurči, glumi neko ludilo i sad će da umre lik. Evo, sad ću ja da umrem s njim. Evo, uzmaš neko glumi šudilo. Kako ti mene hitaš? Bro, sušta kaj su drva, ali ik umre od fall damage. Koliko sam dobro odigrao! Kaka sam ja doktor zapravo, o majko moja. Šnišnit. Kako si brate, evo sine, šnitom ne pitam. Šnitom ne pitam. Ja volim Galu Sandalu. Ali ga ne volim zapravo, on je gej. Ja sam morao to da vam kažem, da je Gala Sandala gej. I da to nije okej sa mnom. Ali moram da... Jebi ga. Subscribe što ste gledali. Kaj begi, dođeš ovako, buildaš neke buildove, čekaš ga da pikuje i samo ga ubiješ, brate, razumeš? Razumeš? Jebote moj veroljub. Ovdje sam se ja begi malo sjebao. Koko, savage lik! Didn't stick the landing! Popišem ti se po faci! Ti je jebao moj veroljub. Ajmo, healaj, healaj me! Healaj, Rajkane! Bra. Lik je didn't stick the landing, baš tamo teško, tako braćo. I sad će mene dubio na njegov trap 100%, samo ja da ga nađem, begi de. Što jednostavno ne bi ovo odradio? A na raspustu drugi, joj jebem li vas. Šnita ću vas na raspustu, bravo šnita i budi lud. Uzalud trud, jer ja jako sam lud. Šta sam ja sad pukao, ne vezi. Kc, mi neću da uzimam heavy, slobodno mi ne pišite, znači, ovu tri velika, ovu to se radi. A lajkujte livestream ako niste brzo do 1000 lajkova, znači, kogod nije, nemoj da vas sanjam, lajkujte taj stream, bre, odma, bre, sine, bre, ste vi, bre, ovdje došli, bre, da berete kruš. Kjeli dete trešnje. Jo, mislio sam da je trep, već sam susre. A ga mene zvoje belo.
Ja vidio sam naslov live-a kontom drogira se lik, bravo, vređe me da se drogiram, a sam znaš da konzumiram samo pre... Bro, neće ništa kaži. Šalim se sine, drogi je bez, budite zdravi i pravi. Ali zato sine šmrčite krede u školi, to je najjače nešto. Više sam pošmrko krede u školi nego što sam... Da. Znate već šta mislim. Bra. Kokain. Ja ću ljudi još jedno kaže brat. Nedelja, 30. decembar ili ga 30.12. U 15 časova izlazi pesma koja će da grmi, moja pesma. Moja braća pesma, znači moja pesma. Taj metak 100% nije prošao kroz njega. Vi ste vidjeli da je ta metak ušao u njega. Aj opet bjegi pikaj. E džabe, de durva, ti si de kurac. Bijeli snijeg oko tebe sve je belo, jedan na jedan. Belo na mene sve je belo, blao, blao, padezi ostali i tlec je dva, bravo. Blao, blao, učiteljica Vesna nije naučila decu padeze, blavo, blavo. Blavo, teta Vesna, učiteljica niste nauči, blavo. Kakva je to učiteljica, tuzi odmah tati mami. Dobla učiteljica. Blao. Jesi kupio Frozen Pack? Nisam. Mihajlo, hvala puno na subscribe-u, davar ljudi, još 40 subova, brzo, do 35.600, znači subscribe-ujte se. Znači još malo nam fali. Znači GL mi ispamujte dole u chatu, znači good luck bratu, ispamujte GL da vi na ovaj game, da bude to to skroz. I lajkajte live stream, znači brzo bacite sub, još malo nam fali, evo još koliko je to, još skoro 30 subova, ajmo lagano, ajmo lagano. Znači, čitam sve zabove, pozdravim nas, znači ajmo brzo, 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 lajkujte još jednom live stream do 1 kara dođemo. Znači, znam braćo da uživate sad, lepo vam je, zato i bacite like, zato se subscribe, ajmo još 30 subova, znači pomagajte bratu, ajmo, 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 šta je još 5000? 5000 koji spičke treba da pređemo u streamu jednom, ne ovako da se čumarimo. Sine, nemoj da ste šupčine, subscribeujte. Na 3-4 sada doću svaki čovjek koji nije lajkuo, lajstim da ga lajkuo, da dođemo da 1k lajkuo još 130, 3-4 sad! Teša, Aleksandar Antić, Vrljo, Gobi KS, Nikola Kalajđić, hvala puno na subscribe, još 20 subova, također brzo to 35.600, bre, brzo. Sine, ali je ispucao, evo ga 1k u seku, ma najjači. Kralj, brat. Al sam ujebo kjevu po srepičke. Princeza psiho rekla što je Janko plako, strašno brate ljudi. A ja bio pored Janka kad se to desilo, a nisam, a rekao prošle, znači koliko je prošlo? Godina i dva mjeseca, ja a nisam rekao, a bio sam 15 metara odatle. Kad se to desilo i šta se desilo, nebitno, znači, znači, ja ne znam zašto ljudi sve šire, brate, što im dupe zine za svime, brate. Okej, princezu psiho znam, okej, dobro, brate, ali ono nije trebalo govori, a ovi ostali manji youtuberčići što se šupčine daju dole za preglede. Nakon me razumete dole, na dnu, da malo se popenju, koji stepeni gore. Samo nije se pomoći, zato što burazero moj... Bila je prevelika gužba, ja nisam mogu da prođem, a oni klinci gledaju burazeru moj. Sine, bam, niko ne se skloni, razumiješ, bejki.
35.600. Ja neću ništa pričati, mene ono, ja sam čuto, brate. Dinu, čuto ću još uvijek, boli me kurac. Ja pička ispo nisam, ja nisam rekao. O, Žarko, dobar kompjuter, dobar, imat ćeš bebo, znači Žarko 9, to je dobar kompjuter što si mi napisao. Znači, također, pred 1500 ljudi govorim, znači, subota, slušajte me, ovako, pažljivo. Subota, o, pardon, nedelja. Nedelja, ova nedelja, sad za vikend u nedelju, u 15 časov, znači 30.12. 30. decembar, kako god, izlazi moja pesma Naše vreme. I verujte mi, braću, ima da grmi. Ne znam kada mu izlazi pesma. Bra. Sine, ja vam kažem, ima da izgrmi pesma jako. Tako da upalite notifikacije taj dan. Na kom kanalu? Na mom glavnom. Ajde to da vidimo. Verujte mi, braću, ima da puca pesma. Znači ima da puca. Znači ima braća da puca. Ana Medo, Hamza, So Cool Boys, hvala puno subscribe-u. Neco, hvala puno Vladimire, Drevene, Davide, Deka Prase, hvala puno subscribe-u, braća, dobrodošli na kanal. Kasnim sine, ne kasnim. Koliko imaš FPS u lobby? 300-400. Ovdje sad imam manje malo i nisam dugo update-o Windows i to, ali meni ide perfektno. Vidite i sami da mi nikad ono ne padne ispod 144 FPS, sad ćemo imati koliko sad imam. Ne auto, vidite sad kad staje auto, sad će ti da bude epic, evo. Vidiš, sad je morao opet da vraćam. Sam ti jedan limited FPS da imamo koliko imam. Dobro, imam 300, 200 plus, dobro, malo slabije od prošlog puta, imao sam, dobro, više, to je to je bilo. Drkaj, ne vezi, imam, brate, ne laguje mi bitno, ako mi bude nešto lagovo slučajno, dođem, update-am Windows, kupim novi SSD i završio sam priču. Kasni, brate, slabije, kasnite, ono, slabije, mi uopšte obdinali sam samo jedan game, ali ono bio prvi game, ne znam li ni bio prvi game. Ah, kako volim, ne treba mi, ne sam, ma to je to, ovo je kraj, ovo je, samo mi ovo treba. Ok, da je bez moje jebe, neki ti pozivim mi krasite ili bubo korelje. E, slušajte braću, nema ni malkica autotuna, znači, čuje se da je moj glas. Znači, onako, brat ga od to jaje, verujte mi, evo. Dosta li mi si jalo kao, sad ćeš ti da pevaš ovo, gledaj ti ljudi. Da uzem ovo, da li da uzem? Da li da uzem? Da li da uzem? Aha, čuj, neću da, slušajte ovako. Dosta ljudi ima taj talent u sebi da... Ima osjećaj za flow, da zna malo ono, da ima glas za to, razumete? Možda ja ne znam full da pevam pesme koje bi pevali pravi pevači, ali ono, za rap imam glas, brate. Mislim, imam osjećaj, najviše što je pre potreban i osjećaj za flow. Brate, osjetiš kad ono, čim ispadneš iz bita, ja to osjetim, brate, u sekundi. Ali, danas svaka također budala, lepo je rekao, možda snimi pesmu da bude popularna. Ali, ne može svaka budala da lepo to snimi, da zvuči tako dobro. Jebeš ti autotune, brate moj, kad ti dođeš na live nastup i ti... Otvaraš usta i zapeva ono što sam mogu i Gajbi da čujem. Samo te vidim uživo kako... Ne znaš šta radiš, bukvalno. Nije to gas, braću, gas je da sine dođeš i ti, sine... Otpevaš to, razumeš kako valja. Znate, ne možete da znate dok ne probate. Slušaj operu, bravo, slušam operu i karam ti... Ajde, neću, dobar sam je drugar. Ovo nije lutano, čujem. Ali ja... Čujem da me nije laser ovolik, uopšte. Sad će baci RPG, glupan mali. Čujem nije lik dead. Čujem nije lik pleb. A šta ti slušaš? Jalo, bubu, minija, fokta... Sad kako imaš nešto nastupe za autotune? Buraz, okej! To dobro zvuči, razumeš? To dobro zvuči ovako da pustiš Gajbi, Buraz pustiš u klubu...
ono, vozite ovo, ono, ali kad real... Ono lama jebena. Ono je lama. Ali kad pogledaš burazeru, kako je to određeno, dobro, jebi ga, autotune nekom dobro stoji, na primjer, ali njima dobro stoji, razumeš. Jeste da nekad bubu jalu ništa ne razumem. Ali ono, ba te, razumeš, vozi me, begi, vozi me. Ima se big... da, thanks, buddy. Otpije jedan dio refrena, Rajki. Treba pustiti mali deo pesme, ali hoćete mali deo pesme. Ali buraz, pazite, ovo je demo. Znači, ako zna neko šta znači dupleks, znači imam jako puno dupleksa. Nije lepo ni određen, ni jedan skoro vokal i to, mislim, nije, ono, full završeno. De si lagi, brate moj, sine, izrašao sam te malo juče, malo jače. Šalim se, GG man, dobar si. Znači, onako, nije završena full pesma. Kad bude završena full pesma, to će da grmi. Ja vam obećavam da će da pesma puca stvar. E, ali do tada, znači, danas treba brat malo krem da radi već na njoj. I spot je do jaja snimljen. Spot je profi. Dve, tri lokacije. Aj, brže, moramo u školu, okej. Već ste čuli jedan deo mnogo toga, prosimo dođemo do vrha, svaki na hustle nikad nije bila žužka, previše prepreka, suza i muka, sada na ruci, beri, beri, role, čupka, yeah. I dalje ništa niste čuli, ali drugi vers, kida, ja pitam kad daš, ajde mogli bi nešto baš i moj. Ali drugi vers, ine mnogo kida. Ali čuj se kako, ali čuj se, bukvalno, znate kad... Au! Azona, jebote, pesma Azona! To što ću da umrem sad ništa, a? Ništa, begi, ajde, ja ću da umrem, ali ne vezi. Ja ću brate vam pustiti. Evo, da čujete jedan deo. Lama, fuck, jebeš lamu. Mnogo toga prošli smo da dođemo do vrha, svaki dan hasan nikad... Dosta. Čućete kasnije kad se odradi lepo. Sine... Begi. Znaš kako će da zvuči? Znaš kako će da zvuči? Kad se ispega glas. Znate kako će da zvuči kad se ispega glas? Znate kako će to da zvuči tek? A čujem da nisam umro, a? Ali ću ja stvarno da umrem od zone? Ja sam mrtav, braću. Jebote meni, ja sam ladno mrtav. Ja sam ladno umro. Ako ja ne nađem ovdje u ovom trenutku sad bandaže... Ja sam ladno umro. Ubio sam ga! Au, brat, ne vezi, GG. Uglavnom. Znači... Ono je bio mali deo prvog versa. Čuli ste ono... Sad da ruci meni Blade Rolex šuka. Yeah, i onda ide... Znači znam na pamet skoro celu pesu. Naše vrijeme je sada, mi. Begi. Begi kaj, ja bih vam rekao, znači, razumete celu pesmu, ali ne smijem, zato što nije fora. Ovo je bukvalno bio demo, ako znate šta je demo, znači, čuju se još uvijek dupleks i sve to, kad se lepo to ispegla, razumete kako će to da zvuči. E, spominju možda plebeksi u toj pesmi. Ne, ali spominja se generalno, vi se spominjete, nisam baš nazvao plebeksi jer ono... U pesmi zna se ko smo mi, razumete. Čujem ti imaš Rolex. Begi.
moj brat. Ti Rajke Rolex ili Rajke Plebex? Gdje si Joks, Biggie moj? Pa gdje si Biggie Joks? Pa gdje si Joks? Ljudi... Brate moj, na času gledam tvoj stream. Aj slikajte ako reko gledam na času i pošaljite me ono kao in school man, in school, what the fuck? What for man? What the fuck man? Gdje si Saro? Lajkajte live stream, u spotu ima isto Roli, zato što bi bila fora da, ono, ako pomenem u strofi Roli, da bude u spotu Roli, tako da ono je dočekam ljudi stvarno da izađe pesma. Ljudi, koliko vas, evo, od 1400 ljudi, koliko vas će poslušati pesmu, bar jednom, eto. Sad mi recite, ajte, brzo u komentarima, koliko vas, ako hoćete napišite ja, znači brzo hoću da vidim koliko vas će poslušati zapravo pesmu. Evo, od vas 1000 trenutno. Koji Biggie ceo stream će da čuje pesmu? Pa kaj Biggie bit će... E ljudi, koliko iskreno sad, ne, sad najrealnije, koliko prediktujete pregleda u jednom danu? Ja iskreno... Evo, ako u jednom danu bude 100k, ja sam presrećen, zato što prva pesma, hype, mali ovo ono... Evo, ja bi bio sa jedan dan 100k presrećen. Znači, za jedan dan bar 100k da bude... Najsrećniji čovjek na svetu. 100k, 180k. Vidi ga Biggie moj. Huhuhu! 200k, 500k, 400k, 150k, 300k, 550k lajkova, nema šan... Mislim, može ljudi, pa isti ako nas YouTube-u, ali ako mi uđemo u recommended, ako uđemo u trending. I znate ljudi da mi možemo ono lagano da izgrmi pesmu, ako baka oceni pesmu, brate, i to je još bonus. Bonus, znači poslušat će opet pesmu i... Bićeš prvi u trendu. Ljudi, evo ovako. Prvi smo u trendu stalno za live-ove. Macans $3 kaže kreće donacija za novog Rolexa pacove. Ljubite brat Macane. Hvala ti puno donaciji. Flash with Zeko, ovako, pazite angažmenu stvar. Velika je vjerojatnoća da, gledajte, evo, slušajte, realno. Ja na Fortniteu i ostalim klipovima za dan, dva imam 20-30.000 pregleda. A pesma kad se izbaci, pesmu će i čovjek koji me ne zna poslušati i svaku ko me pratio pre, ako mu se ne gleda neki klip, to je okej, svaku će poslušati pesmu. Tako da ono, 80% kanala će čuti pesmu, 100%, ili ortaci s Instagrama, iako me ne prati i ovo ono, brate, poslušali bi pesmu i vi s Instagrama ćete 100% učiti da čujete pesmu. Svako bi neko, svako žele da čuje kako to zvuči i sve to, razumete? Tako da, ja se nadam da će pesma dobro proći, da ćete je lepo podržati, zato što imam jako velike planove za budućnost i što se tiče, da kažemo, moje muzičke neke karijere na YouTube-u, nekog drkanja, zato što ovo sve možda postane jako veliko. Tako da eto, LFD, hvala puno na subscribe, idemo dalje mi sa Fortniteom. Tako da ja dočekam, braću, da se stvarno izbaci pesma, ne mogu da dočekam. Jesi li ga zdesi, ali ne? Čućete stvarno pesmu celu, kad bude cela pesma. Ovo djeca nisu realno, 1 milion za jedan dan, nema šanse jedino ako si Đala i Buba ili jedino ako kupiš preglede kao što MC Stojan radi. Bata ono, reklama mi njegovima pesma mi izlazi stalno, nemoguće sine onda ima. Ono su kupljeni pregledi 90% brate, on je bukvalno dobio 500k za sat i po vremena. Sad 2,5 miliona brate. Nema šanse, a još pazite, kupljeni su pregledi jer je pesma u reklami. Pesma je u reklami, znači ja uđem na YouTube, slušao sam nešto i samo vidiš njegova pesma mi se pušta u pozadini. Ja koji kurac ono lik je platio, Buraz Jala i Buba ne treba da plate, oni imaju prirodne preglede, mislim prirodne, ako me razumete. Tako da eto, piše i po Stojanu. Bravo, bravo, Stojan, čuj ovo, snimi distrek na mene, bravo, moj YouTube, nema ga više, bravo. Ali ja mu popišem usta bez autotuna, brreši, aj sad svi reši Stojana glupo, bravo, bravo. Koliko prečeš o 500 sopašće grvim. Macan još jednom bebo moja, hvati puno donaciji, ljubi brat. Ja se nadam da ćete dobro podržiti pesmu. Oće spot u gasu, dobar je spot, čina grmi. Malo je po mraku, zato što smo dugo snimali jaku, čekali smo jednog ortaka.
koji će isto biti u spotu, tako da eto, ja se nadam da će biti do jaja sve. I naravno da ćete vi podržati masovno tu pesmu, jer to je nešto što treba da se radi kad prvi put se izbaci pesme. Ni mi to ni treća ni četvrta pesma, pa da me boli kurac, da znam da ćete svakako podržati, ovo je prva pesma. I za to stvarno treba podrške, ako me razumete. Ja se nadam da će braća lajkati taj banger, kako zvučam reč, majko moja, koji sam ja doktor, brat, kako sam ja stvoren za ovaj posao, majko moja, ubegi moji. Bravo, posao da ideš govno, bravo, aj sad svi sine. Izgremeće, braćo, ja da čekam sine, stvarno. Jel ima autotune u pesmi? Nope. Meni ne treba autotune da pevam, begi, razumeš? Meni ne treba to. Kakav autotune? Kakve bre pičke materine da vibriram tamo ko vibrator u buljima? Alo, si normal? Bro, izlazi u pedaru glupu. Zašlite ga! Reš. Mama. WTF? WTF, nekad sam bio živo, sad sam umrao. Ne seri. Begi, tu si jako zajebao već. Hola, ej! Sine! Anes, hvala na subscribe-u, Begi. Dobrodošao na kanal. Vi ako niste subscribe-ani, ja se koji kurac čekate, subscribe-ujte se. Znači, kaj, odmah uzmeš, klikneš taj subscribe-i, Miranci. Kako će se zove pesma? Znači, naše vreme se zove pesma. Znači, naše vreme. Ako vas, jel vas zanima kako sam dobio ideju za pesmu, znači bukvalno, ja, znači, sam Begi kaj ispo lut tu, razumeš, kaj je došao nešto po... Joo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 o
Dara, ok, Begi, služi ovako, služi, razumeš, Begi, služi ovako. Idem ulicom i razmišljam ovo što bi ja volio da snimim pesmu, brate, bilo bi do jaja, bilo bi do jaja, bilo bi do jaja, i samo, brate, nešto razmišlja. Nekak, neki gas naše vreme, ovo, ono, i negotivno, ono, pričam sa drugarom jednim i sa ovim nekim youtuberčićima, ovo, ono. I razumeš, sine. Problem, pa ti znaš da igraš ovo pacove, pa macane burad, ja sam namazan. Namazan crnje, a bravo. Ništa. Hvala vam donaci ljubi rad, znam da igram sine, ja ovo ne znam da igram, ja sam samo profesionalac, prirodno. Čujem da brat ne laguje uopšte. Moram konzumiran droge. Da me gledaš tako brate, ima neki problem. Jajks. Ajde, hvala puno samo još 50 samo, ajde brzo ljudi, svako ko me piše crveno dugme, ne znam stvarno što još jednom kaže, ne znam, čekate Begi. Znači saklite taj subscribe, ajde sad ovdje ga pogodim u glavu. Znači brzo. Meni je najbolja pesma od sobije, stvarno, ova pesma je najbrutalnija koju sam, ono, i strašno je dobra, brate, i ima sobi jako dobre pesme. I Rari nije loš, realno, ono. Ale cringe. Stavi donation da te para, a ne, brate. To je već stavio Nugex. Aj, ne loži me ta pesma previše.
kasnili, nakasnite, tu smo ono, zaznamo se, Tin, Kovač, JT, Relja Savić, Simo, Rapajić, Edah, još jednom hvala puno na subscribe-u. Znači, hvala puno na subscribe-u, još jednom hvala vam puno na svemu, još jednom kažem, BGK je pesma izlazi ove nedelje, znači 30. izlazi pesma. Tako da ono, 30. u 15 časova, brat malo hajpuje pesmicu, razumete? Mora se. Znači mora se. Jer mi smo najveći, jel tako? Hoće snimati klip nekad s mamom? Ne znam, vidjet ću. Iskreno mrzim me da snimam video. Uj, mislio sam čudom izbala kjeva. Vidio sam mini ljudi chill. YouTuberi postali pevači. Burazeru, razumeš? Da nije to YouTuber ili ne. Svaki čovek mora da proba. Dok ne probaš, sve se kaže sine, dok ne probaš, ne možeš da znaš. I dok do pence ne probaš, ne, bravo, bravo, bravo. Jad jabuke i sad će da umreš. Pa što volim ja ovaj Deagle, pa jebate život, pa ovaj najbolja stvar. Naravno, ne razumiram droge. Znači nije to u tome bio YouTuber ili ne. Znači moraš, brate, da probaš, znači ne možeš, ne znaš ti, sine, ništa dok ne probaš. Macan, još jednom baby, hvala ti puno što mi puštaš tu prelepu pesmu od mog brata Cobija, znači vidite me za 2 godine snimam pesmu s Cobijem, bro, i ti hoćeš mnogo sad, aj. Reci koja gaščuga za 2 godine, brat Rajke s Cobijem, pesmu snimi, ono, sine, kakav gas. Naše vreme. Džir 2 ili 4? 3. Uuu, kaj, tu sam te ja zajebo. Kako se spom? Mislim da ćemo da radimo reunion. Vidjet ćemo ih. Koje brže je to mala. Drva, uzmi drva. Ne trebaju mi drva. Da bi se džirao. Holy fucking shit. Ne. Pomešam. Pobjegu zbog neke bengare! Ljubila bi se ljubila. Ko benga pa snijegu. Mogu znaš što taj lajkić. Opa bratne, spuca, sleza. Već neko stiže. Već neko stiže. Da mi kitu liže. Bra, ubi me sine, hitaj me. Ubi brat, ma ne da ti glup. Mi smo bezeri iz Blahata. Šta se pije? A čujem da mi je reloadan pump, jeboti pas mater u pičku. Jebote pump, ustate jebo, jebo ih reload 105 puta. Pička ti se ogadila.
Lepo, Dejan Petrović, hvala puno na subscribe-u. Bravo, bravo, aj vređi Fortnite. Može vreme da ih... Ja bih kao najbolji sam igrač, sad radim. Halo, buraz, vreme sam da pucaš, sine, ja sam. Pipili, klikli, sine. Lagan sam previše s tim diglom. Lagan sam previše s tim diglom, braću, da moram da ga uzmem opet sad jako da izdominiram još taj game. Zapratite me na Instagramu Raiki02 da dođemo do 50 soma do kraja godine, što je veoma teže, jer me kurac teže još 6 soma. Pa brate, kaj uzmeš, kupiš followere. Bravo, kupiš followere, imaš 2 lajkova po slici, a 500.000 followera, dobar. Čujem pravi followeri. Lajke te live stream. Aj, utiltat. Uff, utiltat, teš. Ta ta ta, ta ta ja ja wa ga ga wa ga ga wa ga ga wa ga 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 ra ta ta da ra ta da dum zam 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 zam. Aj, kako se zove Cobijeva pesma, koja? Biser iz Blata, ti ova nova što je izašla. Takođe, srećan vam svima Božić, kogod slavi danas. Mi ne slijemo još uvek. Imaš li Bright Bombera? Da, imam ga od prvog dana kad izašao. Lucky Stain? Lucky Stain sam te to pročitam. Nešto puca net. Nešto puca net, jako. Nešto me neko, evo ga, we're back, we're back. Jel smo tu, braćo, jel smo tu, jel smo živi? Živi smo, živi. Živi smo, živi. Živi smo, živi smo, živi smo, živi smo, živi smo, živi smo. E me čujete, me čujete, brzo napišite, me čujete. E me čujete, brzo napišite, me čujete, najbrži, znači najbrže u komentarima. Da li me čujete? Samo napišite da li me čujete. To je jedino. Ne, nije. Znači... Da li me čujete? Ispamujte brzo mi četu. Da, okej, okay, to je to. Vidi, sam ušao u sniper mod. Ja, jučer ni sniper mod, prvi game 15 killova. Pa ja sam prešao igru, pa čujem da nisam. Igraj s fanovima. Ne mogu jer nam previše vas je svako. Stvarno bi želao da igram sa svima vama. Ne mogu, brate. Zato što vas je previše, zato što ste prejaki. Inače, ja stvarno majke kažem. Malo se plašim. Čujem da me nije lijep iz nabada. Ali kako je dovoljno pametno, izaritovat će i ubit će me. Is this dude stupid or what? Did he just let me go? What the fuck was he doing? What the fuck was that? Znači da sam gubio sad. Ma nađi bandaž, reši glupa na malo. Snow top caps, hvala puno na subscribe. Znači jedva čekam što... Plaši se malo reakcije ljudi na pesmu. Ne znam, nije da se plaši nego onako ko... Ne znam, čudan mi osjećaj. Velika je stvar za mene to. Bravo, Zverko, ajde. Ćao. Dobra.
Sad će svim Božić još jednom koji slave, dobrodošli na stream, svi koji ste novi, subscribeite se, brzo dođemo, ajmo ljudi još 10 subova, ajmo odmah. Ajde to odmah. Znači samo još 10 subova do 35.700, ajde 11, ali 10 već od sada bude. Znači javamo brzo, znači na tenane odmah to lagano, znači nemoj da ono me zajevate još brzo, znači znam da dosta vas nije subo, ajde brzo, znači subscribeite se, sekunda vam je, nemoj da ste sise, znači odmah, da vas ne bi. Sada tu, ja, malo, razumeš. Desi pizza može pozdrav, ima free donacije, nema Begi free donacije, bit će na glavnom kanalu. Stvarno mi je žao, pošto vidim da ono Begi bacali bi bez free donacije, ali jebi ga, juj, Luci je govna. Luci su pičke. Jebe mi ih usta, pas i materijeva. A čujem da me... OOOH! Vergi, pozdrav sve nove sabove, dobrodošli. E, sad ću da te jebam. Sad ću ti jebati mater. Samo da daš! I jeba sam ti mamu! Ti, svi TSH! Peder u chatu, ima i Scar glupan glupi, koliko sam ga karao u dupe. Zona, i jao nemoj opet, dobro tu je. Reši glupana malog, mrš kući, jajbo sine, jogurt, pa burek ćeš meni da daš. Solo igraš da, Begi moj solo brat, pegla. Sine, rešavam Begi sve retarde, nije ti jasno. Sine, vi ne vjerujete koji sam ja doktor, braćo moje, vi ne vjerujete koji sam ja doktor ove igre. Znači, brate, ja ne znam stvarno, ja sam, ono... I sam znaš već. Opa! Ko se to setio? Sad ću vidim. Sve me to koštalo. Riko, my brother, what the fuck is up, you back man from the dead! Sjećam še jednom rođenom Begi, ako nisi gledao streamu, u streamu sam ti bri Begi čestito. Opala moj brate Riko sa $11.38, brat se seti ono malo Begi, who the fuck is back, what the fuck is up. Pa Riko Begi, hvala ti puno na donaciji, ljubi brat. Sine! Begi, Luci, hvala ti puno još jednom na donaciji, ljubi rad. Možeš pozdrav Rajki, pozdrav Versane, sine. Rikotiću, dobit ćeš nešto pre svih. Ti znaš šta, da čuješ. Privilegija, mili moji, privilegija. Znam da si dražio, tako da ono. Tako da ću da ti ispunim tu rođendansku željicu, eto, to je moj poklon. Za rođendan, ali može Begi. Tek sam sad došao iz škole, ono brat streama. Meri se burac, uvijek sam tu ono, razumete da vas raspoložim. Ako je bio shit day in school, razumeš man. You come here to chill around. To see what the fuck is up. You know what I mean? Može pozit pizdo, pozdrav za Šarkita. Jao ljudi, što mi je drago što mogu ovo da radim. Niste svesni. U jednom delu mi se jebe za cash bit tu da imam vas stvarno. Cash će sam da dođe ako me razumete. Stvarno mi je mnogo drago što imam šansu ovo da radim. A tu šansu nikako neću da propustim, jedno sam je sjebao i propustio u životu, za drugu stvar je sad neću. A me sećaš Popke, ti si onaj ludi. Bata što je mikrofon kad mu skrko ćale kad smo igrali roll, pa nije roll nego ono drugo. Bitno da ste vi tu braći. Sad vi mene na šako sine raspoložite kad dođete na live, kad pričamo, kad se zajebavamo, ono, imam s kim da chill aroundom, razumete, ono, dođem ovako, chill around man, what the fuck is up, what the fuck is up man. Ono, i gledate braćo moja i podržavate kanal, i kad vam je shit day, ono,
Ja tako kad neko od ljudi koje volim da gledam nebitno streamo, snimo, o opet me jebe net, jebaću vam kjevu kome DDoS-a, ako me čujete kome DDoS-a, nabiću ga kaj begina kurac odma. O, pa trepove neće. Uplaši me sunac ti bim. Ne! Lele familiju! Malik me je rešio totalno. Ma beži ovaj lik Mbot, ovo je cheat neki. Mbot.ku, čak da im ovo je neki sajt za Mbot. Mbot.ka, sam misli stvarno sajt? WTF stvarno? Lol, lamao. Šalim se. Dobar je ovaj lik bio. Rešio me fino. A krenal da mi net pucaj ono, ja al tabam ovo ono, razumeš? Idemo dalje. Moram malo da se sine... Pa im je bre kurac bre, do skina je 100%, bre meni je u šupčinu od skina najraspaliji, uzmi bre... Ovo bre, stavi bre neki... Ovo, može, ajmo dalje. Ćuti, tiću, bio glavni u vrtiću. Lidija, Aleksa, Silvio, skillar, ajmo brzo ljudi još, kako se zove, koliko nam fali to još, 75 subova, ajmo još 75 subova. Znači, 75 subova, begi do 35.800, ajmo bre do 36.000 u ovom live-u. Svaka druga reč moja psovka, jebo ja sebe. Prva. Znači brzo, begi, bam bam, subscribeujte se, ajmo još malo nam fali, znači ajmo ljudi do tih 36k. To mi je kaj sekunda odmah. Au, koji tago je bacio? Opet sam ga tago. Ja sad se vidim ni shot mislim. Bio last man standing, reke, mangulice, da, popke, seća se buraz, naravno. Živi smo, braćo, lajkujte livestream ako niste. Brat voli da streamuje za vas, da se zezamo, da pričamo, sretan Božić, srećan Božić svima stvarno, mapa izgleda predobro, ovo je meni stvarno mnogo do jaja. Full. Sad ćeš mi kitu od nopnja pa na panj, bravo, šta je s forum? Može poz, pozdrav Vukašire, pozdrav Sanele, pozdrav za moju braću Johnny R, hvala puno na subscribe plus GTA ban, jo, popki jebem te u dupe, to ti pamtim ceo život, karaću te kad budem igrao za to. Idu školu, da, begi moj, hvala bogu. Cela mapa je sneg, da rada, cela mapa je sneg. Možeš pod pozdrav Stefak, zapratite me također na Instagramu rajke02, tamo kačim, tamo ćete znati odmah kad izlazi kog trenutka pesma i samo da swipe-upujete ako nemate u tom trenutku upaljene notifikacije. Znači iste sekunde kad je publisher imala 0 viewsa ili ne, nebitno. Vi ćete moći da odmah čujete, tako da pratite Insta, braćo moja, bit će veselo za vikend, brat grmi s pesmom. Tako da jedva čekam da vam pustim na YouTube to da slušate malo, da vas vozi onako jako, da vas radi sine, da sine vas drma kokain neki u glavu, bravo. Izdrogiraš sa mojom pesmom, ajmo, ajmo dalje. Brat moj luta je neki čest, ne razumim. A tako nećemo. Koliko se zajeb ovih glupan glupi. U jebot. BOM! BAM! O, daj mu u glavu jednu mrtvu, nek se ga duva peder. Ti ćeš mene da je baš, ti meni kao bigi uzmiš neke. Neko bombardovanje. Lajkajte live stream! Znači, vikend ljudi. Nedelja, 15 časova. Jedan banger. Na YouTube-u.
Znači, sine, očekujem za sat vremena 10k lajkova. Ne budete li lajkali pesmu, jebaću vas u šupak. Šalim se. Iskreno, za jedan dan očekujem bar 100k. Evo, majke vam kažem, bar 100k. Prva je pesma, hype, mali, ono, razumete, svi hoće da je čuju. Što nikad nije nigde viđeno, nikad, ono, koji kurac, rajk, izbolit ću pesmu, razumeš šta hoću da kažem. Zato očekujem bar 100k za jedan dan. Još jednom, ljudi, napišite mi šta vidite vi, ali iskreno, koliko će da imam za jedan dan. Znači, otprilike. Ovo je dobar, koliko sam profi bacio nade. I mini. Lep se vam, jer mi se može. Lep se vam, jer mi se može. Ili me brzo ga barš. A zem za 100k i 20k lajkova. Dobro, to je bilo najsak. Au, karak ide sad jako. Spupim se još malo gore. A, to je bio last bullet. 20k 100%. Pa to za jedan sat ako ne bude, sine. De za jedan dan 20k pa propobi. Čujem, Bloom nije sranje u igri, ma nije uopšte. Ja vam kažem iskreno, ja bi bio mnogo srećan kad bi pesma imala za jedan dan, eto, znači 100k pregleda. Ili 200k. Ma nije naletao bata na džavuglicu jednu. Lako zovem, jer mi se može. I sam znaš da sam bolji. I sam znaš da sam jači. Oko 125k pregleda. Znači, oko 120k pregleda i bit će 25k lajkova. Ja se nadam da će tako nešto da bude. 500k leđare, a 1 milion. 1 milion očekujem za mjesec i po dva, tako. Kasnije, kasnije, znači malo kasnije, mora da bude milion, milion, brate, prva pesma, ali ja, ljudi, ja stvarno, to bi bilo prebrutalno. Tako da nam neće, imaš opciju samo burazer moj za PayPal i ostale donacije, trenutno, tako da eto. Možda 70k, pa prazi sale, brate, trebalo bi više. Ako ja na ovo, gledajte, evo, sad gledamo, ljudi. 117, au, Dino, aj screenshot, ako to bude za jedan dan. Ako ubodeš, even close. Au, buraz, Dino, aj screenshotuj mi to što si napisao, nek screenshotuj neko što je napisao Dino u chatu. Gdje je begio ilik? Ma nemoj da me ne hitaš, nemoj da ti glup. Čujem da nisam mrtav, begi. Ako se on popne na ovo gore, on je dead. I on sad stoka, to je najteže moguće. Koji begi uzmaš neke lunch padove i pobegneš. Za jedan dan 350k, iskreno moje očekivanja su bar 100k za jedan dan. Zato što realno gledano svaki klip ima preko 30.000, 20-30.000, neki bolji malo više. A ovo Jankova pesma je za 2 dana imala 60.000 pregleda, znači samo reakcija. Znači za Jankovu pesmu imala za 2 dana 60.000 pregleda, tako da ono, razumete. Razumeš, Bejk? Ovo je brat stvarno ovako jede govno. Dvesta 230k, vidjet ćemo, daj Bože.
brate, Frozen, jebem ti mater. I gle, on je lik bio full shield, ma da. Ma da. Viš kako se ocjeni bako, iskreno ne znam, brate, zavisi. Zavisi, braćo, stvarno kako. Sve zavisi kako se kome svidi. Mada verujem da će većini da se svidi, iskreno. Tako da, ono. Ako ne bude 300k, ja ću biti tužan. Dobro, brate, bit će nešto... Par close, jeboga ja, da bude, kažem vam... 190k pregled, 26.000 lajkova za jedan dan. Jao, ljudi, ja ne mogu da dočekam da izbacim pesmu, stvarno, ono... Hajpujem se prejako, prejak mi je hajp za pesmu. Prejak mi je hajp stvarno za pesmu. Aj, koliko te da nisam video. Sine... Tu je, brat, samo dugo nisam streamao, 4 dana, ali opet. Brat iz BK. Neće bio še dan, a za uvijek si me ga ulepšao. Hvala. Ne hvala, nego ništa. Uživaj. Ne hvala, ne hvala. Rek je sutra stream, vjerovatno. Zašto Janko plakao? Ne želim da pričam o tome. Znači, ne želim da pričam... Jer ja nisam takav lik. Ako sam ja čutao godinu dana... O tome šta se desilo godinu dana i dva mjeseca danas. Znači, već toliko sam čutao i nisam ništa iznosio i nisam imao potrebu da iznosio, jednostavno ne želim to. Nisam ništa pretrano nekom govorio o tome, zna ko zna, već to su svi skoro znali, youtuberi su proširili to sve, tako da ono... Ne želim da ispričam, jednostavno nije u redu, jeste da sam bio, znači, bukvalno najbliži tom momentu, ja i Kesić smo bili najbliži tom momentu. Čekaj, se desilo. Svako ti bako ostaje negativan komentar na pesmu, svako ima svoje mišljenje, reći šta misli o pesmu, to je to. I od toga nema u pički, materni sneg u pustini, čuti bege. Nešto se topi jedan deo mapa izgleda. To je interesting. Balkan Gaming, hvala puno na subscribe. Ajmo ljudi, još 20 subova do 35.800, znači malo nam fali, brzo se subscribeujte ako niste. Znači stvarno malo nam hvali, tako da ono, begi, zgrmi taj subscribe, kaj je odmah, znači, aj, ništa specijalno, znači 25 već subova, znači šta je to, 20 subova, ajmo kažemo i to je to. Znači imamo neki OG igrač, begi. Ne seri! Aldin, moj brat! Aldine, volim te! Svi jedno srce za Aldina! Aldine, volite brat! Volite brat puno! Kaka je to burazira! Kako ja njega volim na streamu! Bravo Aldine, brat moj! Popke, bato, hvala što tako misliš. Samo pozitiva, brate moj. Ma nije me van pompulik! Ma nije uopšte! Nije me van pompulik uopšte. Čujem da nije. Čekaj, neko mi je rekao da vidim Discord. Popke. Evo, pogodi, duguješ mu njenka. Ako pogodi, duguješ mu njenka V-Bucks. Evo, ako je Dino ubode za jedan dan koliko ima pregleda ili blizu. Ja njemu, brate, kupujem V-Bucks. Znači, brate, soma V-Bucks. Soma V-Bucks samo kupujem i to je to. Što gubi? Pa dao mi je loot. Neću da, kako se zove, da dobijem ban slučajno zbog stream snajpovanja. Mislim što ako me stream snajpuju već. Ako me brat stream snajpuju. Sve spavam. Ništa, ja i pom smo okej. Možda uskoro budemo streamali zajedno, da bi želi da vidite to, braće moje. Ej, Dierox. Heko. Kaže hashtag bot, nije hashtag bot, nego hashtag pleb. Brate moji, hvala ti na donaciji, ljubi brate.
Čujem, ne hitam svaki shot. Meni para za milion. A ne, ne, fora da ubadeš baš close, ono, gaz da bude baš. Kakvim si odnosima s Jankom? Mislim, ja sam svim okej, brate. To što se neko nekad malo istripuje, to je njegov problem, brate. On se istripao da sam ja prozivao njegovu pesmu, ja nijednom trenutku nisam rekao da je pesma išta loš. Samo mi se nije svidio jedan vers i to je to, brate. A on je povezao s forom, samo jebi ga. Zavisi kako šta kome u glavi. Bio je pod uticajem. Edi Heko, hvala puno Bura za jednu donaciju. Znači... Ljubi brat moj. Ljubi brat moj, tvoj, ti si seksi boj. Uhuhu, she, dagi, dagi. Čujem da Link nije lando na gajbu uopće. Čujem da nisam ušao njega. Sava! Jaoj, Sava! Dobro što dobiješ... Nimaš fos, imam worm. Meni bolje fos, šalim se nije, mislim, okej, kusu ne vidi. Mada, worm je neko specijalan, flos je ono iz... Kurci. Znači mi neće da kubiti. Da, velik nije bio pleb. Ja bi sad bio mrtv. Nismo bez zara iz blahata. Što se pije? Uplaši me. Nije me sramota jer mi puca net. A puca me svaki put net kad mi neko nešto pošalje. Da. Svi hashtag bot u chatu, svi hashtag pleb u chatu! Hashtag pleb u chatu, ljubim vas brate. Istilin! Istilin! Miki, aj mrš kući sine po burek. Ajde tati kupiš burek jedan. Ali jogurt ti da popiješ, da te časti brate. Hashtag pleb, hashtag pleb. Mone da ste cave, hashtag pleb, napišite. Sajedi brate, hvati donaciji, hehehe, ali je Burazer u ko dominira sad s tim hunting raj rifleom, rifle, reflex. A ja mislio sine, Edi opet brat moj. Back to back sine, hit for hit, shot for shot. Amar, brat moj, sa donacijom, to je velika legenda, to je stvarno lik velika legenda. Big respect for you man. Hvala ti puno donaci. Kaže, gdje si rekao da ga gdje si bebo? Big respect for that man. Check out his channel. Stvarno li doja, no, gotivim ga jazim. Ma nije našao lik leđi kalaš uopšte. Čujem da nije našao lik. Ma nisam ga vam pampo bre, šajila ko tebe deniro neko bre. Amare, hvala ti na donaciji još jednom ljubi vrat. Deniro neko bre, deniro ne sme niko. Ne sme niko bre! To da radi, brat u rajketu. Kad imam pare, donirao bi sam znaš. Daj to igaz. Where the fuck is this guy? Ha, pa to on je umro. Ali ovaj brat nije zad. Jebote streamer je! Ooooo, što sam unlucky ovako, brate?
I gledaj koji pleb, gledaj koji pleb, a jeboti! Neću. Ko je ovo kurac sada? Ko je ovo kurac? Brate mili, jebote, igrate jebala. Edi kaže sad kad te neko sjebe, sad si me ti begi sjebo s tim. Oj, brat. Dobro, bar sam pušio kurac. Ne, mi se da mi skupa oprema, sad sam se sjetio begi. Jebo mu pas mater! Evo, chill man, chill, it's just a prank. A kurac jeboga, što me ubije ovaj pleb, jebo mu! Amar sa 3 dola kaže, živ, zdrav, bio, ljubi brat, ljubite brat. Sve ti najbolje želi brat, znaš i sam to, i sam znaš. Evo šalim se, brate, šta je s ovim kurcem? Begi. E, hvala ti još jednom brate, i ti isto, sve ti najljepše želim, i YouTube karijeri ovako, ljubite brate. Jer ga, šta to znači begi, evo ne znam ni ja, ali, ne znam ni ja stvarno, ali pora. Tarara, na na na, pušio sam deda mrazu buksnu. Idemo u telcu. Ako ja bodem kupiš meni 130, ne, ono je samo brate, Dino brate ako bode, to je završio je priču. Hvala puno, 35.800, lagano Dominik, DRG, idemo do 36k, brzo braću. E, da li želite i možda večera stream neki, a begi, napišite mi dole u komentarima ako ste za neki večerašnji stream. Napišite mi brzo sad dole, želite neki večerašnji stream, znači neki stream večeras. Znači brzo lajkujte live stream do 2k, znači brzo, i napišite mi slobodno dole, znači ako ste za neki večernji stream, da odradi vaš brat rođeni Rajke 02, bravo, 0207. Može 24, teže brat. Ne, pa ne! O kako? I ja ode miš. Promijeni se boja. Rajke VG, bravo. Moram ne znam da igraš, ja ne znam šta mi je, hoću da pobedim game. Nervozan sam jako. Brate, što sam ovako loš, koji je ovo kurac, slendom lik me ubije, jebem ti mater mrtvu pičku, crko majci, šalim se. Ne, to ne treba niko, nikom ni majka ni ništa, niko majku, samo brate, hoću da vinam game, ali to toliko, šol, to toliko da me ne ubijaju ovi retardi, što ne znam, ali jesam pun sebe, jebo me kurac u dupe. Mogu se agresivno krenu, burz, ono, uff, agresivan sam sam, razbio bi nekom kurac sad. Chill, vidio, ispade, i dugmići, ispade, še jebali te dugmići, ode mi, ode dugme. Jao, traži sad da se trl po kući. JOOOOOO, što volim svoj život, jeba me život usta, što me napravi. Otac moj ljudi, moja majka što me... Dobra, ide, neću njim govna. Neko, nije još ni život dobio, polako. I sad ja moram tražim crtr, jeba me crtrla u dupe. Sad ću da ga naj... O, crno dugme neću naći, brate, crno! Oko mene sve je crno, nini belo, jebote kurac! Gde su dugmići? Daj dugmići, brale! Jedi buraniju, brale! Jedi buraniju, mnaaa! Evo ga! Evo ga dugmići, jebali te dugmići. Gde sam? Jao, jebote, pa lenda ću preključiti. Imam konzumiram drogi. Oje, oje, a čujem da ću da stavim, u baci crtrla, crtrn ti ga, crtrn ti ga mami, vidi ga, vidi, vidi, pa uđe crtrlo ti jebem, djevoj plomiću crtrlo, gdje da lendam, a šta se jebete vi tu, sam ma zvao, jo begi lik lendo nesem, i ovo je pleb neki,
Jo, nemam taktiku. Jo, kog ću te karam! Ja ni ne sedim na stolici, glej. Ja čučim. Bilo bi možda vreme da sednem, a? Jesi ga našao? Pojedi. Ćao, plebeks. Ćao, baby, kako si? Poješ govno svoje malo. Zveš kurac sad tvoj mali. Mršavi. Od 5 cm. Da, da, ma nema haklik uopšte. Ma kad si me. Brate, koliko glupo, ne mogu da verujem, ne mogu da vidim game već pola sata. Svi neki debili me ubijaju, strahota. No meds, ništa, nemam shield. Bravo plebojne, gde si Rubex? Ne igram se solo, moram da igram s nekim. A nikog begi nema. Ćuti, tiću. Ma, reši majmuna malog. Baci mu ga po faci. Uplaši me, juh! Patrik za nas se kaže ovako, imam 25 eura na raspolaganju. Što da kupim, Frozen Pack ili V-Bucks-e? Pa da kupim Gingera, Ginger Kenix, šta bi ti kupio ovako? Ja ću još jednom, da ponavim šta je rekao brat. Da kupi Frozen Pack ili da kupi Ginger, Gunnera i Candy X, ovako, ja bi ti, brate moj, rekao. Uzmeš tih 20 evra, 25 evra i doniraš meni, lepo, i svi srećni zadnji. Šalim se, brat, nego uzmeš Frozen Pack zato što dobiješ 3 skina, pickaxe i ostala sranja. Jebeš Mary mu i ove, doći opet, nemoj da se brineš. Doći opet, ali Frozen Pack ti jako bolji. Imaš jako više stvari. Ja bi kupio Frozen, majke mi ti kažem. Ljubi, brat, kupi Frozen, veruj mi. Ne se zajebati. Imaš 3 legendary skina, dok ovdje imaš skin i pickaxe. Još imaš pickaxe, ja mislim. Ako, Patrik, brat moj, hvala ti na donaciji i to begi da kupiš. Nemoj Gingera, dobro, brate, znam ja kolačići to sve do jaja, ali brate, šta će ti kolačić kad, brate, pickaxe, znači ovako možda imaš 3 skina. Znači... 25 ti je bolje, po meni ja bi kupio iskreno Frozen Pekić. Ali je jedan govno, ja kupim uvijek svaki skin, samo mi izgleda neću kupiti Frozen Pek. Au, lik je mrtav, Vlad. Au! Au! Miša, XD, ljudi, još malo fali do 36k, tako da brzo... Subscribeujte se ako niste. Kaj je to sekunda neka? Kaj uzmeš neke sekunde? Skoro 2000 lajkova. Ljudi, ako niste, lajkujte livestream također. Ja vidim avion. Vidite, samo pogledam stream, vidim avion. U, 2 aviona. 3 aviona. Nemam gleda. Kupi kurac pek, bravo, bravo.
Vujo s donacijom, kaže jel me voliš, to će Vujo 1337, mora brada početi. Jel me voliš, Dane, nemoj reći ne. Uvidi, ja nisam ni vidio donaciju ispod još jednu. Slurpi, slurpi. Ovako, prvo Patrik, izvinjavam se, Vujo, odgovorit ću sekunda. Patrik kaže hvala ti, eto kupio sam hvala šena, sretan Božić svima koji slave. Sretan stvarno Božić svima, ljudi, uživajte. Nadam se da ćete lepo proslaviti sa porodicom, sa ortacima. Ja ću vjerojatno s ortacima i s porodicom proslaviti i bit će do jaja da čekam. Tako da još jednom hvala ti puno Patriče na donaciji, nadam se da sam ti lepo predložio da si srećan, naravno. Napiši bratu da si srećan, znači još uvek traje fora da brat dođe do 44.1k na Instagramu. Do kraja streama, ako niste bacite follow i da još jednom kažem stvar. Znači srećan još uvijek, znači ne još uvijek srećan još jednom svima Božić. Koji slave naravno. Ja trenutno ne slavim, slavit ćemo kasnije. Mislim da je tako da ono. Još jednom srećan svima. Svoje sad ću odbjegi da početim to donaći. O, ja sam ubio sam ga pojam. Nemaš. Čagi džagi, brat, ima. Ovako. Mec, koliko imam, dobro imam. Vujo sa donacijom kaže, me voliš, Dane, nemoj ne reći. Volim te, Begi. Volim te, volim vas sve. Eto, pošto je neko 100% se kladio da će, da ću reći ne. I ne, memo za Scar, bravo. Dobar. Znači voli te brat, ljubi brat, hvala ti puno na donaciji, nije zbog donacije, nego volim sve Begi moju braću, mati hvala puno i tebi Patriče, nadam se da si zadovoljen s tim što sam ti rekao da kupiš i da si srećan Begi. Tako da ono šta ti kažem više brate moj, sad sam malo izabado i opet sam izabado zato što hoću da kažem 600 stvari odjednom, ali ne mogu zato što gledam da ne umrem i da, aman, ja sam dead, to je to. Svi baraćo preživi rajke. Malo puno. Androx, znači, jesi Dora, taj Maju, to i ove. Dua je, neče mari se. No neki Biggie Duo, ja sam dead. Nema šta, ja sam dead, ma kraj. Launchpad nemam, brat, nema brat launchpad, sad će dijela zona 2. Preživi, brate moj, preživi. Subscribeujte se, još 75 subova. Patrič još jednom i Vujo. Ljubi vas brat, Patriče Begi, nemoj da posle nisam sreći. Što si kaj kupio te neke skinove i neke Begi. Mislim da dole ima, ma nisam dobio damage uopšte. Avion, avio ona, milioni, donirajte onih 10 dolara sine Begi i da čuje brat tu pesmu. Milioni, šalim se, šalim se, šalim se, šalim se. Kada doniraš 10 dolara i stvoraju mi se avioni ovdje po... Sam ga ja ubio stvarno? Jesi tu ja Begi stvarno preživeo ovu zonu? Jo, preživio sam! Svi hashtag rajke doktore! Mislim, ne mora hashtag, jebam je hashtag. Dva! Moj, ja sam doktor ove igre. Dođe mi nekada, ostavim sve i odem. E, čujem ako me ovaj brat ubije sad. Da Begi uzmeš neke launchpadove i pobogneš ko pička. Nemoj da me hitaš, karo ću ti kevu, karo ću ti kevu. Bravo, nemaš nijema da ga ubiješ. Tagaj.
Veliki glup kukurac. Kaj, zaritaj? Ubio je, umro je samo od sebe. Brzo pi slurp. Sjeba sam lunch pred onaj. Ajde bre, hvate ga. Vidio! Vidio, ko je kurac ovo? Jebote build. Mogu da varam da neće mi se grappler, susreli oni grappler, nešto zajebano. Šta je bilo? Puko live? Jesmo tu, jesmo, jesmo, me čujete? Čujete li me čujete? Čujete li me čujete? Šta si ti sad rekao? O, ja sam dead. Doktore, doktore, jebo ti snajper marmu. A ne umiramo od zone. Ajde begi, ajde begi, ajde begi, možeš ti to. Počujem ko je najveći doktor. Come on baby, come on baby, come on baby, don't hit me like that, don't hit me like that. Come on baby, come on baby, come on baby, come on baby, come on baby. Ko mi je bre begi bre kurac pucao ovaj retard? Šta mu nije jasno da odrastao sam ovde? Aaaa. Ja ne lik se da mu ubiju, koje pare braći? Aj, aj, jedan hit. Prešu igru. Jo, čujem plebovi za meni. Molim te. Jaaas! Ja, baby. Aj, jer je hvala hvala spravio. Imaš lamčet, jebote, NEMAM! Vidiš da nemam. Ali zato imam ovo, jea, prcmiš, ajde. Idemo, good luck svi u chatu, ispomujte, lajkajte live stream. Icepack, da, isplati se burda, strileđe skina za $25, je prebrutalno. Subscribeujte se isto i lajkajte live stream, bio na podu, jebi ga bio na podu, burda, ali ga nisam pick upo jer stvarno nisam imao vremena, žurio sam da pobedim game. Nek na podu, burda, spegao sam se. Kao uzmeš ovdje nađeš neki slurp. I jaoj, pa ova igra mene voli. Čujem da me ova igra voli. Pa čujem, ova igra nije dobra prema meni danas. Ovo je znak da treba da pobedim. Ova igra mi upravo daje znakove da ja treba pobedim. Ili kurac da pobedim. Bra, vrezi kurac. Zato, dobrodošli svi koji ste novi, subscribe-ujte si još 60 subova samo do 35.900 i onda posle 36 i završili smo.
sa tim sranjem. Bravo bi sebe granatu. Sako je šupak. Što meni, pedero, kad imaš like za sebe? Sam ušao neki scrim, šta je ovo? Da su svi nadprirodno dobri igrači. Vidio, ovo je scrim! Daj, kad se mene kladi. Da mi ti ja mamu pičku. Moje scrim 100%. To si jebi glupane, to je to easy. Lagam je opet nešto. Zona. Vidio sam gdje učio. G, motherfucking G! Najveći klač. Bulko, sa donacijom, što misliš, jer bi mogao pasti neki overlay, kaj je... Kakav je overlay, kakav je overlay kurac, bura zove overlay moje delo, mojih ruku, tako da nam vidio bi neki, kaj je neki overlay da padne. Sine, kakva vinču, kako je not hype, to je Lazar, valjda, ima Mateja. Dobro. Konačno vin. Kako se i ono otkaj? Dobro, nije. Evo odmaš neke čepove, vrtiš oko glave. Baterije staviš na uši i riba ti ga puši.
Okej, okay, what the fuck is za ovaj čmari se još donmaci, ti si pleb, mali svi donmaci pleb u chatu, kaje, izlazi još jednom da kažem pesma, znači pesma izlazi braćo moja. Nedelja 30. Pesma puca, pesma grmi, pesma lomi. Tako da čekam da čujete, aj pokaži sve skinove, ajde, ajde. Ljudi, hoćete pokažem sve skinove koje imam, brzo napišite dole u komentarima. Evo, ajde, ajde, mislim 100% bih htjeli da vidite updated locker, collect reward. Koji sam level? 47. Opa! U 15 časova izlazi pesma, evo ga. Okej, okay, ajmo, evo ga. Prvo imamo Red Knight u favoritima, imamo Alfina, imamo Ginger Gunnera, imamo Mogul Mastera, kog sam refundovao. Znači kupio sam ga prvi dan kad izašao, ali sam ga refundovao, sam bio retard. Red Nose Rider, znači OG sam, znači imao sam prvog dana kad su izašli. Imamo Blue Knighta, my favorite i najvredniji skin u igri posle sezone 1. Znači sezona 1 i 2 su najvrednije sad, trenutno u ovom trenutku, tako da grme, nagop skupljen sad. Ranger ovaj kupljen, Black, Battlehound onako nije nešto spec, Calamity sranje, Carbide onako, profi, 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 shit, sad nije toliko shit, dobari, profi, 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 znači je slabije profi, sorry, ovaj profi, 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 onako, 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 o ne, onako je shit najveći, do jaja, do jaja, do jaja, najjače nešto, znači, ne znam što mi nije bilo u favoritima, on je okej okay isto, nije loše zapravo, ova lama onako isto, sranje, prejak brutalan skin, elitni agent, o shit, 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 jeste, shit je ovaj skin, ništa spec, shit, bruka, shit, bruka, shit, shit, najveći, onako funny, rip OG, shit, do jaja, shit, do jaja, do jaja, shit, do jaja, do jaja, shit, do jaja, shit, shit, do jaja, shit, shit, do jaja, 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 i sve do jaja dole. Dalje, backblingove znate već, sve pikex, e sad malo, do jaja, bruka, znači begi, što mi je bio mi favorit, ima on već, znači do jaja, ekstra, shit, do jaja, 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 svi pikexi su mi skoro do jaja, eto, shit do jaja, imam OG glidere, znači imam dva, imam tri OG, ne, imam više OG glidera. Znači imam sve glidere iz sezone 2, ako niste znali. Imam ovaj glider iz sezone 2 za pobedu. Imam ovaj glider iz sezone 2 što je brutalan. Imam ovaj glider iz sezone 2. I imam ovaj glider iz sezone 2 i posljednji i najjačiji glider u celoj igri, definitivno. Tako da eto braće, to je moj locker. Gdje ti je Black Knight, nisam stigao da ga otključam. Nije brat stigao da ga otključa, a mako mi je falilo dva levela da ga otključamo, ja vam kažem ljudi, dva levela, Bulko se, hvala puno na... Vidi ga što mi se Čoda učmario, bravo Čoda mi se javio, bravo, bravo Čoda javio se. Bravo Čoda se javio, sine, beg i tu nešto se čmari da ga memoriš. Okej. Okay. Tako da eto, gdje je Floss? Floss nemam, removali su mi ga s akaunta. Znači ljudi, Floss su mi removali s akaunta. Da, Densove, znači Moutovi, Worm je najvredniji, Floss su mi removali sa akaunta i to je to. Znači zaprati Instagram like 02. Znači Floss su mi removali s akaunta. Šalim se! Falio mi je, u streamu se vidjelo iz sezone 2. Da mi je falo 3 tajera, 3 tajera mi je hvalilo da dođem do Flossa, tako da nisam Floss osvojio, 3 tajera, falilo mi je malo i za onu žensku i za Black Knighta, ali zato imam jako vredan pikex, jedan od najvrednijih pikexa trenutno u igri, a to je Excalibur, ovo je sezona 2 pikex, jedini pikex posle ACDC-a i posle onog revenge koja vredi nešto znači.
Znači, mnogo vredi i to je to. Ništa braćo, hvala puno, 2 sata skoro live streama, hvala puno što ste bili, volim vas sve jako. Viđemo se verovatno večeras. Tako da ispamujte GG jedan za ovaj stream, znači good game je bio zadnji game, tako da eto, znači GG ispamujte u chatu i to je to, hvala vam puno što ste još jednom bili na live streamu, znači ispamujte KBG i taj GG dole u chatu, znači hoću taj GG da grmi dole u chatu, znači GG za ovaj stream, ekstra je bilo, upalio sam ga brate pre 2 sata, uživao sam maksimalno, hvala vam još jednom što podržavate kanal, hvala vam za sve što radite, pesma izlazi znači 30. u 3 popodne ili onda 15 časova, tako da se viđamo i hoću da vam kažem da vas sve volim, da ste najjači, podržite maksimalno pesmu kad bude izašla jer hoću da znam da li da nastavim s ovim. Tako da eto, hvala vam još jednom za sve. Ako neko streamuje od youtubera, slobodno idite pišite plebeksi svuda, da isprne da smo raidali nekog, znači idite kod bilo kog streamera koji trenutno streamuje, pišite plebeksi, pomozite mu malo, znači hoću da vidim taj raid svuda. Kod svakog youtubera idite, ja gasim live stream, znači čujete me dobro, kod svakog youtubera idite, pišite plebeksi, recite im da smo stigli na neke streame, da podržavamo još uvijek ljude koje rade ovo, ja gura, bam bam bebo. Viđamo se, voli vas sve brat, najjači smo i to je to. Ovo je bio dobar stream, verovatno se viđamo čak i večeras, možda i ne, ali svakako se viđamo uskoro. Poj.